Odlazak ne pominjem, možda nemoj da budem prema odlazak. Kako hoćeš da pričaš ti? Molim te, ostavi me na miru. Pričaj samo. Neću da pričam. Problem? Nemam problem nikakav. Što ne želi? Ja nemam problem ni sa kim. Kraj i tačka, nemam problem s tobom. Uživaj, gledaj. Pa ne želi pričaš, nemoj. A kako si prišla kod mene, ja sam s tobom pričao, ali ne moraš. Ne interesuje. Nije rešenje da ne priča s njim. Ne mogu da pričam. Znam, Ne mogu. razumem. Ne mogu. Da se foliram i da glumim nešto što nisam. Ne mogu da pričam i kraj i tačka. Mogu da komuniciram s tobom i sa matorom. Ni sa kim više ne mogu da komuniciram. Ne mogu. Okej. Ne mogu, zato što ja znam i kakvi su ovi ljudi, ovdje sve znam. Doći ćeš na radio i ispričat ćeš šta ti imaš da kažeš o sebi. Nijekom drugom o sebi. Da li ćeš reći razloge, zašto se osjećaš tako ili nećeš, to je stvar. Ali nažalost tu smo gde smo i ispričaj svoj deo priče i svoju stranu priče. Bez dolazaka, odlazaka, sinoć žurke i celokupne kuće koja je priča rekla, kazala od možda nekih istina, tipa da te car gleda, do nekih gluposti koje su gluposti. A to se đaškari. Zato sam došla sinoć u izolaciju, to da ti kažem. A to je bilo posle mog i tvog razgovora. Joj, ko ga gleda, to je, vjerujem, u svemu najmanji problem. Najmanji problem ko ga gleda. Gledaj. Mene ovi ljudi ne interesuju, ti razumiješ, ja ovdje nemam kome ništa ni da obrazlažem, ni nikoji đavo. Ma naravno, to Ja je imam jasno. neke svoje druge probleme u glavi koje mi se vrzmaju i to je to. I ja ne mogu sad ni da sjednem sa nekim na silu da pričam, ne mogu. Ne treba. Ne mogu. Ne treba, radi kako misliš da ti treba. Kako se osjećaš, tako radi. Ne može niko ni nešto da se Kad radi. mi uđe i kad me pita ali možemo da pričamo, meni pozli. Voljela da sam kući, da sjedim u sobi i da mi je tišina i ništa da ne radim. Maja ti se sviđa? Mnogo. Ej, ti pokažem ovo. Ovdje što nema ova boja, ima i ovdje. Razumiješ, rekla bi sve i svašta, a ne mogu ništa da kažem. Ne mogu. To je jače od mene. Nemaš razloga nikome da se pravdiš ništa da pričaš, da li ćeš da pričaš ili nećeš da pričaš. Da, ali slično su, vidi ovdje što fali, može ovo da me... Niko ovde od mene, preko ne znam ja koga ti niko nije ništa bitan u životu, živjela si ti bez nas i mi bez tebe, da bi ti neko moralo da se pravdaš i da pričaš. Pričaš šta ti se priča u kom trenutku ti se priča. Ako ti se ne priča ništa, nemoj pričaš ništa. Vidjela sam neke stvari sinoć i prethodnih dana i jednostavno, eto, u sebi sam najveći problem. Jednostavno, kad meni niko drugi nije problem, ništa mi nije, nego ja. I ne mogu ja nikog drugog da krivim za svoje gluposti. Da upirem prstom nijeku. Jebi ga, naravno. Na kraju svih krajeva to uvijek bude tako. A isto tako ne mogu da nosim više breme na sebi krivca. Ne mogu, i to. Ne mogu, ja sam kriva bila uvijek za sve, od najmanje sitnice pa nadalje. Do krupnih nekih stvari, ja sam bila kriva. Iako su mnogi drugi bili veći problem nego ja sam bila tako, eto, sve morala da iznese, sve morala da pravda, cijeli život da se pravda. Neću više da se pravdam. Neću, prekipilo mi da se pravdam. Zarad nekog ko će tamo šta reći napolju. Ne interesujem. Ili ko će šta reći u kući. Ne zanima me. Ne zanima me. Svako živi svoj život. I sutra da ostanem i sama i sve opet bi sama živjela svoj život. Ne bi niko drugi došao da ga živi sa mnom.
Odnosno, da doživljavam moj život. A ne može nikada živimo s tebe. Pa. I što se ja opterećujem? Puklo mi više, jednostavno mi puklo. Eto, došlo mi par dana da ne znam gdje sam. Počeli mi se neke čudne stvari dešavati, neobjašnjive. Razumiješ? Neopisivo mi se. Sve mi je pomiješano. Sve, kao da je nešto ovako palo u kuću. I otišlo samo na mene. Ne prepoznajem se. To je to. Mislim, prepoznajem se, ali kako da ti kažem, kao da upoznajem neku novu sebe, razumiješ? Kao da to nisam ja, kao da ne mislim svojom glavom, da razmišljam tuđom glavom, eto tako. Tako se osjećam. Šta bi bilo kad bi bilo? I kome bi bilo? Da li ću onog povrijediti, da li ću ovog povrijediti, da li ću povrijediti Peru, Žiku, ne znam nijakoga. I onda u razmišljanju koga ću ja povrijediti, ja povrijedim samu sebe. Gdje to ima? Ko to još radi? Nemaš potrebu uopšte da Povrediš samog sebe, a možeš da povrediš njih 150. Povredi njih 150, nema povređaš samo sebe. Jer ja sam isto tako kako ti razmišljaš, živim ceo život. Nemoj to da radiš, povredit ćeš ovo, nemoj šta će reći ovaj, nemoj ono. I na kraju, druže, ja nesreće, ja kukam, oni svi srećeni, boli kurac. Da. Što bi ja to radila? Neću. Nikome ne treba ti ovdje u kući da se pravdaš. Da li sam došla ja, Deniz ili tu, što kaže Filip sinoć, neki statisti. Ali, znaš, bitno je da ti budeš da rešiš samo sa sobom. Kad ti sama razmišljaš, ne sa mnom, ne s Matorom, nego kad... Ne mogu, ja non stop dobijam pitanje šta ti je. Ili ja mogu da ti pomognem i tako neke stvari. Ko da mi pomogne ovdje? Ne može niko ti pomoći. Ko meni ovdje da pomogne? Ne mogu i onda ja tako kad mi neko priđe ja se samo rasplačem. Pogotovo kad me neko zagrli onda meni bude još gore i to je to. Sam rekla ili da stvarno pustim da upoznam samu sebe do kraja ovdje, da vidim šta sam ja tu, ko sam ja, šta mi se dešava s 28 godina. Ili da odem. Ja drugu opciju nemam, odnosno treću. Ti ćeš prvu opciju da izabereš, da ostaneš ovdje, da upoznaš samo sebe do kraja, šta god da je u pitanju. Šta god na ovom svetu da je u pitanju. Bežanje odavde nije rešenje, dugovi nisu rešenje, to neće rešiti problem, a to što ćeš ti biti sama u 4 zida pa ćeš tamo negde možda da ga rešavaš, isto ćeš da se osjećaš da li ga rešavala ovdje ili ga rešavala u 4 zida. A veruj mi, isto će i da boli i da ne boli i da peče i da je pakao. Znači isto će da boli i ovdje i u samo 4 zida. Da je možda negde lakše da si samo u 4 zida bez kamera, da lakše, ali isto tako nije lakše kad sediš samo u 4 zida sa 100.000 evra duga. Nažalost. Možda mi samo treba prostora za sve. Uzmi sebi prostor. To nije zabranjeno. Ne mogu sinoć, juče kažem Dejanu, molim te, budi ono što jesi, nemoj da se stežeš, da razmišljaš o nekim stvarima. Ako ti se nešto radi, ti radi. Mene svakako pusti, ja svakako nisam dobro. I ajde, nema veze. Znam na što misliš, ali mislim da... I odem na žurku i onda, znaš, kako ti kažem, uvidim neke stvari koje nisam viđala i mimo žurke, prije toga te neke gluposti, sitnice i onda mi se sabere od prethodnih godina neke stvari i onda ja samo eksplodiram i onda počnem da radim neke stvari ja. Ti sebe, razumiješ, ne prepoznajem se.
I onako sinoć cijela posmatram, znaš ono, vidim nasmijan, pleše. A nije on nasmejan. Nije on nasmejan zato što se osjeća nasmejano. I ti to znaš da je Bilo tako. mi je dobro da sam Ne lupajte gluposti, gledao je sve vreme gde si ti, šta si ti, non stop se okretao dok si Svi sedela na onoj gledaju stolici. gdje sam ja i šta sam ja. Pusti to, molim te. Ba, ovi gledaju zbog tračeva, to znači vrlo dobro znaš. Nije on nimalo bio srećan sinoć. To je sve prividno. I ti znaš da je tako. Iako je znam da je na mesec dana. Ni sreću kad nisam srećan. Ja ne mogu da glumim, ja ne mogu sad da budem ovdje nasmijana ni da idem da se cerekam po kući. Ne mogu. Vi ako možete da glumite, ja ne mogu. Pa najgore od svega što ja mogu. Ja sam cijeli prošle godine 10 mjeseci ovdje. Onda sam izašla odavde i onda sam imala 2 nervna sloma. Pa sad neću. Meni od stresa kosa krene da opada. I meni isto. Zato sam ove godine rekla, ne pada mi na pamet. Kako se osjećam, tako ću da... Kako se osjećam, tako ću da se ponašam. Jer ja da izlazim odavde da imam nervni slom kako sam imala i da se ne sjećam 2 sata šta sam pričala, ne pada mi na pamet. Ja imam majku u kući koja me gleda. Kako sam te probudio, odmah si se probudio. I sve kad treba malo jače da me guraš, od samo povuku za nogu ti se... Ja imam njih milion koje ovo gledaju. Pa zato ti kažem. Pa kaže, dobro jutro moja voljena. Pojma pesma. Gledao sam sinoć na ne. A ne čuješ ovaj band? Neću još Čudno mi uopšte je, u znaš, životu. uradila bi mnoge stvari, a ne bih uradila ništa. Ne razumiješ? Razumem te. Svašta bih nešto uradila, a ne bih ništa. Kad sve to podvučem, ništa. A svašta bih. Ja bi se na luster sad popela gore. Po plafonu bih hodala. Po plafonu i da mi niko u kući ne pita zašto hodaš po plafonu. Eto, nego da me puste da hodam po plafonu. Razumem. Otišla bi na sred one bijele kuće gore, na onaj šiljak bi sela. I da sjedim. A da mi ne dođe ni obezbeđenje, niko da mi ne kaže, aj si iđi dole. Znači, da... I onda opet kad sve to, mislim, gluposti što nabrajam sad, a sve to kad podvučem, pored stvari koje su ozbiljne i koje su mi u glavi, ništa ne bih uradila. Vratila bi se na staro i bila to i što jesam i nisam. A pa to je problem. Pa eto, problem. Da li vredi vraćati se na staro, a da budeš Problem, to što jesi, ne što mogu nisi? da budem to što jesam. Želim da budem to, ne mogu. Razumiješ da ne mogu, imam kočnice, imam sputavanje, imam svašta nešto. Imam, ne mogu. Sve zajebancija, sprdnja i iz sprdnje zajebancije i izađuše prekrupni problemi. Prekrupni. Ali možda je zapravo to baš ta sitničica, to što se mislilo da je zebancija i sprdnja, je zapravo podiglo ono što je negde duboko, da li u tebi ili možda u DNA-u ili razumeš što negde možda se, što ti kažeš što ste bili i što jeste i što niste. Ja ne mogu da vidim da drugi povređuju sebe zbog mene. Razumiješ? Ne mogu da meni Filip dođe i kaže sinoć, ja znam što sam udario ovog, ja pamtim neke stvari. I on to dođe i kaže meni. I šta ja sad trebam? Ja kažem, bravo, neka si. No to mogu. Aj, molim te. Kaže, nisam ga udario ja zbog sebe, nego zbog stvari koje je pričao. I onda tako neke stvari izjavio, razumiješ? Aj, ne mogu ja sad da se pravim da sam luda i da ne znam nešto, znam sve, skoro sve, ali isto tako imam stvari koje ne znam. Neko ko pokušava da ode odavde, razumiješ, zbog tih izjava i zbog svega što osjeća, ja ne mogu da se osjećam dobro. Da si dijelila razgovor sa nekim
da ti je neko pričao, da se neko kešao, da ne treba da ide, misleći da stvarno treba da ide zbog tih nekih stvari. Razumiješ? Kakve njegove stvari? I na kraju saznaš da je sve vrijeme bila poenta u odlasku zbog tebe. I da je dan danas to poenta. To je poenta. Pa ne mogu, mogu, nijedan kako ja drugi da se problem. nosim s tim. Povređujem ljude, razumiješ? Idem i povređujem ljude. Sinoć da jedan došao priča sa mnom, ono se ja kažem odjebi. Odjebi od mene, neću pričati nici. Dolazi Filip, što onako u stanju, kaže, možemo da pričamo i njemu sam rekao, odjebi ti. No, šta odjebi, ovako, onako. Povređujem ljude, ne znam da se nosim sa nekim situacijama i to je to. Smatram da sam trebala reći odmah neke stvari i kraj. Sjela.